neposredno posle Prvog svetskog rata, mislim 1922. godine, ja sam počeo sa prikupljanjem likovnih dela naših savremenih umetnika. To je bilo doba velikog previranja, raznih pravaca, raznih izama, doba kada su mnogi stariji umetnici još uvek uživali privilegiju neprikosnovenosti. Ja sam želeo da u svoju zbirku unesem dela trajne vrednosti. Vi me pitate po kakvom kriterijumu. Meni je teško da vam odgovorim u nekoliko reči. Mogu da kažem ovoliko, da sam ja uvek smatrao da je likovno stvaralaštvo neka vrsta simboličkog jezika ljudi, da likovno stvaralaštvo leži u prirodi čoveka, da je to spontan jedan, maltene nagonski izraz,